On je kralj. U pravom smislu te reči, bez rukavica na svoj posao ne može. Ima i svoju mrežu i prostor od 7 metara i 32 centimetra. U dresu reprezentacije branio ga je na svim meridijanima, i to 15 godina. On kao da stari unazad, uvek nasmejan i pristojan. Bivši reprezentativac, proslavljeni golman i dalje u fudbalu, ali u odelu. Ivica Kralj, naš gost danas. Njegov presto su mreže i stativa, kruna, lopta. Ivica Kralj na teren je prvi put stao u crno-belom dresu, kada je branio gol od crveno-belih. Imao je samo 16 godina. Standardni golman Partizana postao je 95. a na tom mestu održao se sve do 98. U tom periodu osvojio je dve titule prvaka i jedan kup. Nakon toga odlazi u Porto, ali se ubrzo vraća u Radnički. Igrao je za Eindhoven, ali se konačno vraća u Partizan 2003. Iste godine utakmice za kvalifikaciju za Ligu šampiona mnogima je ostala u pamćenju. Golmansku karijeru završio je u Spartaku 2009. Za reprezentaciju odigrao čak 41 utakmicu. Bio je učesnik svetskog prvenstva u Francuskoj i evropskog u Belgiji i Holandiji. Od 2015. godine predsjednik je fudbalskog kluba Mačva. Ivica Kralj, naš gost danas. Ivica, dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan, bolje vas našao. Šta danas radi jedan kralj? Pa evo, gostuje kod vas, naravno. Posle jutarnje kafe, standardno obavezan, znate i vi u vašem poslu kako je svakodnevno, tako da obaveza nikad dosta. Evo, već 3 godine ste predsjednik klubskog kluba Mačve i Šapce i postigli ste istorijski uspeh, je li tako, sa tim klubom? Pa jeste, to ste vi rekli. Ja u principu ne volim da govorim o sebi, ali je činjenica da sam već tri godine malo jače u Šapcu. Uspeli smo posle 7 decenija da uđemo u Superligu, da posle 30 godina igramo polufinale Kupa Srbije. Poprilično ovako lep uspeh, ali opet kažem, sigurno da igrač Šabac zaslužuje tako nešto. Niste mnogo menjali ekipu, da nije to možda tajna tog uspeha? Pa nisam znao da ste baš upućeni toliko u naše tajne. Pa sigurno, ja sam tri godine već u tom klubu i 80% ekipe je 3 godine zajedno sa mnom tu i ti rezultati poprilično dobro idu. Ponosni smo i na to da u našoj ekipi možda 10-12 igrača su domaći, što kaže Šapčani, što je nije svakidašnje dešavanje u našem fudbalu. Možda i to je razlog našeg uspeha, ali kažem, dobra organizacija, dobra komunikacija u klubu, bez teških reči, naravno sukob mišljenja postoji uvek, ali prioritet dajemo ovih igračima, oni su ti koji su najzaslužniji za sve ove uspehe. Kažete da se do uspeha ne dolazi prečicom, pa kako se onda dolazi? Znate, ja u principu u životu nisam u svojoj karijeri imao mogućnost da dođem prečicom, na žalost ili na sreću sad, kako god, ali dolazi se sigurno mukotrpnim radom i sa puno odricanja i puno ustupaka, kako da kažem, ali kad to rezultira, kad dođe uspeh na kraju, sve to vredi. Kažem, tako i kad sam počinjao, ja sam sa nepuni 14 godina došao u Partizan i znam poprilično kroz šta sam sve prolazio, bi došao do gola reprezentacije i Partizana. Međutim, ljudi to gledaju možda sa druge strane, samo to finalnu seriju i to što se dešava na terenu, to što se dešava ranije, na kraju krajeva njih i ne treba da interesuju, ali treba da sigurno da poštuju. Vidite sami sad, sa dešavanja sa Novakom Đokovićem u poslednje vreme, jedan od najboljih sportista sveta, pa na neki način neko pokušao da osporava. U stvari, veliki reprezent i našeg sporta i države i samo jedan jedini. Jedan jedini. Da. Kako ste se odlučili da, kada ste ostavili rukavice po strani, obučete odelo i nađete se među čivijašima? Pa, prvo, posle, praktično, ja sam završio tu svoju fudbalsku karijeru pred skoro 10 godina i trebalo mi onda bar vremena malo, godinu, dve dana sa svojom porodicom, da uživa malo sve ono što nisam mogao u tom periodu dok sam igrao, onda sa svojom Draganom i Sarom da uživam, malo putujem. I onda je postala mogućnost da uđem u Fudbalski savez, tu je bila mogućnost nekog dogovora sa Partizanom. Međutim, opet i moja supruga je Šapčanka, možda je to jedan od razloga što sam u Šapcu. Imam prijatelja puno i krenula neki razgovor, ideja da pokušamo da napravimo nešto, a sve ostalo, kažem, ajde da se ne ponavljam. E sad, kada neko ko nije imao prilike da bude na fudbalskom terenu, stane ispred gola, njemu se taj gol učini ogroman i pomisli kako je moguće promašiti ovakav gol, ja bi dao gol 100%. Da li se vama kao golmanu
nekada taj ego učini onako veći nego što jeste. Mnogo puta, moram priznati i to. Kao i drugi sportovima, gledajući ostale sportove, gledate košarka i kažem, pa da li je moguće promašio zicer ispod koša sam. Međutim, na terenu je to totalno druga priča, što je veća odgovornost i što je veća i kvalitetnija utakmica. U nekim momentima pritisak je takav da taj gol ne izgleda 7 metara, izgleda možda i 17. Međutim, tu pokazujete svoju snagu, veličinu i sposobnost da budete pravi u najbitnijim momentima. Kako Ivica Kralj brani prostor od 7 metara 23 cm u dužinu? Pa mislim da je to bilo solidno. Mislim da je to bilo solidno, ali to je davna prošlost. Kao što sam rekao, završio sam odavno, a sada pokušavam, naravno, savjetima da pomognem golmanima kako u svom klubu, tako i ostalima da budu što bolji, što kvalitetniji. Prisjetit ćemo se tokom razgovora i tog vremena. Sada da vas pitam, da li su možda svi oni koji prate fudbal i koji gledaju nepravedni prema golmanu? Golman odbrani, na primjer, 2 penala, primi sljedeći gol i svi pričaju kako je primio taj gol. A napadač, na primjer, promaši 2 zicera, sljedeći put da gol i svi govore da je napadač, odnosno da je fudbaler odličan jer je dao taj gol. Pa činjenica da je tako. Pogledajte igrači, oni na terenu, njih je 10, mi smo u 16-tercu jedni sami protiv svih praktično. Sami smo birali taj posao. I mislim da se mi golmani razumemo poprilično. Ja sam zbog toga uvijek na strani golmana, bez obzira pogrešio ili ne. Ali vodim se i onom činjenicom da je dobar golman pola ekipe i to moraju svi da priznaju sa druge strane. Tako da je to jedno lepo mesto u ekipi, odgovorno sigurno, ali tu ne možete se sakrijeti jednostavno ili ste pravi ili niste. Ne znam da li ste gledali sada utakmicu kada je golman Bayerna Ulreich propustio onu loptu. Da li se i vama nekada, sad ste rekli da ste na strani golmana, lomak ne kažete pa kako ti se to desilo? Pa, dešavalo mi se, naravno, tako i sad smatram u toj utakmici, okliznuo se golman. Nije jedini krivac. Mogao je taj štoper i da šutne tu loptu, da unapred, da ne vraća golmanu. Ali, kažem, to su greške, su sastavni deo ovog sporta, fudbala i ostalih sportova. I šta da se radi? Jednostavno, da nema grešaka, ne bi ni bilo ni golova. Nažalost, gol, kao što i vi kažete, svaka greška golmana se vidi, ali šta da radimo? To je tako. Kako se golman posle takve greške vrati? Sada ste rekli, dok smo razgovarali, da je stabilnost golmana i stabilnost pola ekipe, ako ne i cele ekipe. Koliko ekipa cela treba da ima poverenje u ovom slučaju u vas? Pa znate, ipak vi poverenje morate steknete. Ne može da kaže, evo, danas poverenje ekipa ima u golmana i to je to. Jednostavno, vi svojim kvalitetom i harizmom na kraju krajeva mora se nametnete ekipi i da imaju poverenje u vas. Teško sad objasniti kako to izgleda. Opet, najbolje u razgovoru sa ostalim igračima iz odbrane linije, oni znaju koliko je njima golman bitan i koliko im daje sigurnost za početak, to je nastavak akcije i odigravanje cijele utakmice. Kako vi odlučite da nekada krenete u napad? Je li to trener kaže ili nekada po svom nahođenju? Pa to je, nažalost, dolazi u momentima kad gubite. I onda jednostavno ta želja da napravite nešto više, kao sad nisu oni uspjeli, uspjeću ja. Može se desiti ponekad, ali malo je neozbiljno, ali želja je ipak veća od svega ostalog. Kada govorimo o golmanima, obično svi pitaju, posebno kada je reč i o rukometu, i o fudbalu, i o svim sportovima, kako se neko odluči da bude baš golman, da stoji između stativa? Teško pitanje ste mi postavili, ali znate šta, ja sam počeo kao igrač, kao napadač, i onda verovatno nisam bio baš toliko kvalitetan, pa su mi rekli, jad, vrati se, stani tamo, nemoj da nas metaš. Šalni se, ali jako su tako uradili, dobro su napravili. Pa ne znam, mislim da nema momenta kad vi odlučite. Jednostavno se rodite za tu poziciju, a ostalo, kažem, radom i trenizima pokažete da li ste za neki visoki nivo ili prosek neki, ali to je u životu sasvim relativno. Kada biste vi sada mogli da birate nekog, da kažemo, najboljeg golmana, šta bi on trebalo da ima? Šta dobar golman treba da ima? Koliko da je visok? Koje predispozicije da postoje kod njega? Pa dobro, vremena se menjaju. Ranije je bilo, moglo se vraća lopta golmanu, moglo je to da traje poprilično što dugo vlači vreme. Međutim, sada sve se unapređuje, fudbalska igra i golman praktično na utakmici možda 5 puta uhvati loptu rukama, sve ostalo je kao igrač. Znači, sad je totalno druga priča. Moraš da budeš dobar igrač, dobar funkcioniš, barataš nogama da bi bio kvalitetan i dobar golman za velike domete. Ali, kažem,
pre svega najbitnije, rad, rad, i to je ono što može da vas dovede do vrha. Pogledajte i sada, u ovim momentima, Buffon koji ima 40 godina i dalje je oslonac jednog velikog Juventusa. Znači, godine nisu bitne, čak šta više, što je golman iskusniji, mislim da mnogo lakše rešava neke stvari. Dok si mlađi, da, tu si hitriji, brži, ali sa godinama neke stvari mnogo, mnogo lakše idu. Upravo ste odgovorili na moje pitanje koje sam planirala da vam postavim, da li su golmani dugovečniji odnosno na ostale igrače, odnosno futbolere? Pa, pokazuje se da jesu. Ali, kažem, takođe i odgovornost je velika, bez obzira da li imate 20 godina ili 40, odgovornost je velika, da imate možda više, malo više kredita u odnosu kad imate 40 godina u odnosu kad imate 20, ali u principu greška se uvijek vidi. Pred velike utakmice obično se okupi ceo tim i posmatra se protivnik, odnosno gleda se neka od njihovih utakmica. Kako to izgleda kod golmana? Da li vi procenjujete šta određeni igrač, kako voli da šutira, naročito kad je reč o penalima? Da li može da postoji neki šablon? Kako čitate osobu koja je preko puta vas treba da šutira, na primjer, penal? Pa dobro, u principu šablona nema. Danas je tako vrijeme da danas ne može ništa se sakriti. Imate mogućnost da skautirate svakog igrača, da pratite kako on šutira, kako, da li glavom, da li nogom, da li je slobodni udarac, da li je 11-terac. Ali jednostavno morate da se bavite ako hoćete da budete na vrhunskom nivou tom analizom protivničkih igrača. I da skenirate, ima način kako, da li je levonok ili da li je dešnjak, način kako se zaleti. Ima mnogo stvari, ali opet to su neke naše individualne stvari što jednostavno ne može se prekopira. Kako odlučite u tim stotinkama, tu nisu ni sekunde bitne, u koju stranu ćete da se bacite? Vi jeste poznati po vašim paradama, ali vi ne smete kad lopta krene da se bacate, nego negde morate pre toga. Mal za nijansu ranije. Pa kao što sam i rekao na samom početku razgovora, sve zavisi i kakva je utakmica, koja je težina utakmica. Što je veća i teža utakmica, to je odgovornost veća i na igraču, a i na golmanu. Kao što sam rekao, meni se nekad gol proširi na 17 metara, tako se igrača skupi na 5. Tako, to je individualno i to je sad igra živaca na kraju krajeva. Dešavalo se na velikim takmičenjima da najbolji igrači promaše penale i zbog njih njihove selekcije ne budu dali šampioni Evrope, svete ili Lige šampiona. Tako da, ali dobra psihološka igra živaca. I dobra priprema psihološka. Rekli ste malo pre koliko se u stvari, da kažemo, posao golmana razlikuje od onog perioda kada ste vi počinjali i fudbal jeste postao i brža igra vremenom i slično. A što mislite o uvođenju VAR tehnologije? Sada će ona biti na svjetskom prvenstvu. Pa ja sam u principu za. Jednostavno, vi ulažete puno što energije na terenu, tako i sponzori i vlasnici klubova, financija, da bi napravili neki uspeh. A sada greškom jednog čoveka ili nekog drugog, ne znam, sigurno ne greše niko namerno. Greške su sastavni deo, zašto ne analizirati? I pogledajte, možda taj moment, taj detalj stvarno prelomi celu godinu i nešto za što ste se borili, da vam se uruši nečijom greškom u sekundi. Uvek sam za to, sigurno. Ako sad vratite film i posmatrate onako vašu karijeru, da li biste možda mogli sada da nam kažete neki moment gde biste volili da je postojala ova tehnologija? Uf, pa sigurno da da. Sigurno da da. Bila je možda u jedna situacija u kvalifikacijama za Ligu šampiona Partizana protiv Art Medije, gde smo jednom momentu mislili da je lopta ušla u gol, međutim, nije se desilo to, ispali smo, nismo prošli na izvođenjem 11 terece, verovatno da je bila VAR tehnologija, da bi mi te godine igrali Ligu šampiona. Međutim, to je bilo, gledamo unapred i da se takve greške naravno ne dešavaju u budućnosti. Može se meni to desiti kao rukovodijecu, naravno u nekom narodnom periodu. E sad da vidimo tu vašu karijeru, zamolila bih iz režije da nam puste nešto što kažu da je u stvari obeležilo vaš ovaj profesionalni život kad je reč o fudbalu. Ajde da se podsjetimo. Gledamo tamo u malu plazmu. Majstore, majstore Alane! I brani Ivica Kralj, ba da li je moguće? I brani Kralj, brani Kralj! Pa ja mislim da sada i najokoreliji
anti-rojalista u Srbiji viče živeo kralj. Luaj kralj. Lua. Jo. Gol. I da vidimo. Videli smo, dakle, to su, kažu, dva penala koje su negde obeležila vašu karijeru. Najviše to je kada je, naravno, Partizan igrao protiv Njukasla i dalje se plasirao u grupnu fazu Lige šampiona. Da li su ovde bili prisutni oni momenti o kojima smo malo pregovorili? Pa sigurno. Kažem, evo, uvek kad pogledam ove isečke sa ove utakmice, veliki osmeh i velika radost, bez obzira što je bilo tu poprilično davno. I naravno, evo, tu je bila igra živaca. Pogledajte, tu je Alan Shearer, jedan od najboljih napadača u istoriji Engleske. Jednostavno prebacio gol, to je ja sam ga uplašio, a ovo ostalo je ovo, već da se ne ponavljam. Sigurno lepo pamćenje. Lepa. Prvi put ste seli na klupu Partizana kada ste imali 16 godina, kada se tada, je li tako, Omerović povredio, pa ste bili zamena Panduroviću, a počeli ste da igrate, u stvari prvi put ste ušli i stali na go nekoliko godina posle toga. To je bila sezona 95-96 godina, je li tako? Tada ste tako i debitovali i u reprezentaciji Jugoslavije protiv Argentine. Dok ste sedeli na klupi, da li ste razmišljali, to je bio derbi sa Crvenom zvezdom, vaše prvo sedenje na klupi, da biste voljeli da uđete ili ste se ipak plašili tolike odgovornosti sa 16 godina? Pa rekli ste da sam bio na klupi sa 16 godina, da, to je bilo utakmice Kupu UEFA Celtic Partizan u Glasgowu. Da, to je čuveno isto utakmice. Da, 88. mislim, 9. godine da je bilo, da. I u jednom momentu Pandurović se povredio. I tadašnji trener Ivan Golac kaže, da li si spreman? I kaže, naravno, što ja sam krenuo u atletsku stazu da se zagrevam. Kroz glavu je prolazilo, znate već kako, ali jednostavno verujte da se nisam uplašio tog momenta. Na svu sreću, Pandurović je mogao da nastavi. A kasnije, da, bio sam, mislim, prvi put na klubu protiv Crvene zvezde, pa kasnije debitovao 94. 5. godine. Pa sigurno da, ali verujte da je mnogo lakše biti na terenu nego na klubu i na tribinama. Ja sagledam iz ove perspektive kao neko kod jednostavno samo nemi navijače. Ne možete ništa da promenite kad ste na terenu i nekom svojim intervencijom ili napadač golom ili odbrani igrač klizećim startom spašava, ovako jednostavno samo možete gledati da se nervirate i da se radujete. Ali kažem opet, na svu sreću ima više razloga za radovanje, pa se to onda lakše podnosi. Čuli smo u uvodu, pre nego što smo počeli da razgovaramo, gde ste posle Partizana igrali, gde ste išli i opet se vratili u Partizan. Kad je reč o reprezentaciji, bili ste i na svetskom prvenstvu i na evropskom. Evo nas sad očekuje svetsko prvenstvo. Da li mislite da možemo da prođemo u drugu fazu takmičenja? Da li ste možda imali neki savjet za Stojkovića ili... Pa dobro, mi se viđemo ovako golmanske priče naše standardno. Kao što rekao ste, imamo sad lepu priliku. To je, mislim, ja smatram da je i veliki uspeh samo učestvovanje na svetskom prvenstvu. Kad pogledate koliko velikih reprezentacija ne igra na svetskom prvenstvu, jednostavno bit će gledalci, a mi smo u prilici da igramo to takmičenje. Imamo solidnu grupu, kažem, ni malo lako kao što neki hoće da predstave, ali najbitnije je taj start. To je prva utakmica, ukoliko tu napravimo pozitivan rezultat, mislim da imamo već onako ozbiljnije šanse da se plasiramo dalje. Ali ja opet uvek pozitivno gledam na sve dešavanje u tom Fudbalskom savezu. Pogledajte i reprezentacije, svetsko prvenstvo, Partizan Zvezda su prezimeli u Evropi, Mažić sudi finale Lige šampiona. Poprilično pozitivne stvari i zašto ne smatrati i da možemo na svetsko prvenstvo napraviti dobar rezultat. Jeste kao mi svi uvek, naša priča, možda ćemo najmanje biti u polufinalu, da ne kažem finalu. I drugi igraju, imaju kvalitetne reprezentacije, ali pozitivno treba se nadati i verovati u uspeh. To je moja deviza uvek i bila. Neka tako i bude. Vi jeste penzioner kad je reč o fudbalu, odnosno igranju na terenu, ali se rado odazivate na sve humanitarne mečeve. Jedan takav nas očekuje i 20. maja, kada igrate protiv umetničke reprezentacije. Baš tako. Pa dobro, to je... Jovan Simić je pokrenuo tu svoju humanitarnu organizaciju Zajedno za život i imam tu privilegiju da sam praktično od prvog dana učesnik svih tih humanitarnih utakmica, ne samo njegove organizacije, naravno. I to je još jedna prilika da pomognemo obolele deci, njihovim roditeljima, da lakše rešavaju svoje probleme. To je nešto najmanje što mi svi možemo da uradimo.
E pa onaj ko hoće dođe na utakmicu, samo to još da kažemo, da u stvari kartu plaća tako što pošalje SMS poruku na 8495 i tako će pomoći naravno uključiti se u ceo ovaj humanitarni, da kažemo, proces koji pokreće Jovan Simić. Kažite vi nama zašto ste i kako ste uvek nasmejani? Pa dobro, to je, u principu ja sam srećan čovjek, kažemo, i pozitivno je, kraju krajeva, svi mi imamo probleme, ali mislim da jednostavno svoje probleme ne treba da gnjavimo svojim problemima i ostale, ali, kažem opet, u principu srećan sam čovjek sa jednom srećnom porodicom, okruženim kvalitetnim ljudima i mislim da treba širiti pozitivnu energiju na kraju krajeva. Ivice, da li vi znate zašto je gol dugačak 7 metara 32 centimetra? Ne znam. Moram da priznam, stvarno ne znam, nisam ni razmišljao nikada zašto je to baš tako. Ja sam negdje pročitala da kada 11 igrača stane između te dve stative, da to otprilike toliko bude. Toliko veliko. Pa eto, pogledajte, opet, to je znači opet odgovornost golmana. Njih je 11 kao golman sam. Eto, još jednom dokaz da smo jedinstveni. I za kraj, ko je Ivica Kralj? Jedan pozitivan čovjek, pun energije. Mislim da je to sasvim dovoljno. Hvala vam što ste govorili za tako stoje stvari. Hvala i vama.